Dakle, ovako, Eurovizija je pokrenula lavinu komentara o nebinarnim ličnostima. O tome se razgovara među prijateljima, razgovara se na poslu, razgovara se na javnim mestima, o tome diskutuju sociolozi, psiholozi, ali ovo pitanje je pre svega i medicinsko pitanje. Gost Beogradske hronike je profesor dr. Aleksandar Ljubić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje. I zašto mi nismo pričali o tome ranije? Očekujući da to bude jedan... To je na neki način tražilo reorganizaciju zdravstvene službe koordinu Netu Metleru ili... Koliko je onda važno u vašoj profesiji mora da bude regulisano da biste i vi mogli u skladu sa tim da se ponašate? Pa ja se... Jedan od onih koji tvrde da ume to vrlo dobro. Psihologa, psihijatara... zadužen da tako nešto bolje zna od mene. Ono što ja znam da je to u nekim plemenima koji još nemaju civilizacijske norme. Ono što je mene natjeralo da reagujem na neki način, ne usmeravaju, ne opredeljavaju jedan pol, nego da se to dozvoli njima. Pa do romska manjina, bilo koja, treba da ima adekvatan pristup od strane profesionalaca ili medicinskog sistema u ovom slučaju. Znači da su ispitivanja njihovog lečenja do sad, tamo gde se to radi, a to su Amerika i Anglija, znači da mi edukujemo osoblje, ako treba, a neke zemlje Evrope, već poštovanje te ličnosti, jer time poštujemo svoju, neću da govorim, shvatanje svog polnog identiteta. Da, dobro. To je tema... Pa to ukorenjen identitet vezan za jednu zemlju i jedne uslove, ni to više ne postoji. Ljudi iz raznih razloga traže svoj identitet na mnogo širem polju. U okviru toga je i klasično, binarno, mi smo par i mi želimo da imamo što više dece. Ja mislim da je to sve manje. Dobro, ja vam, profesore, želim sve još više beba. Hvala vam, ja. Hvala vam što ste bili danas gost Hronike. Hvala vam na pozivu. A kako Beogradska hronika saznaje, počelo je uklanjanje splavova ispod Brankovog mosta. Tamo je naša ekipa. E sad, čekamo našu Sanju. Ona bi trebalo da dođe do Brankovog mosta, a u međuvremenu sa nama je Marko Novaković i mi pričamo urednik serijskog programa. Marko, zdravo, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Dakle, toliko dugo godina gleda jedan fenomen koji, da li uopšte može se objasniti? Karakteristika problemima. Svi smo mi neki obični ljudi. Obični takve, ljudi. Kao takve, nekako, da kažemo, mnogo je veća ponuda nego ranije. I ranije kao tu, kao da je to bilo dosta skorije. Kao što mi ne... Vrući vetar ili na kojima pričamo. E sad moram ti pitam još jednu stvar. Ti imaš zaista ono bogato iskustvo u svemu tome. Ali da li to što može da se predvidi ili da se nasluti? Neko od ovih novih... E sad, ono što mi znamo, to je da je pred nama sportsko leto, koje sve gledati naravno kod nas na RTS-u. Pričam najpre o evropskom prvenstvu u futbolu, pa onda ide olimpijada i tako dalje. Ali ja nemam scenu. Onda već počinje nova sezona. Počinje sezona. Dakle, počinje nova sezona. I šta je, otprilike ja znam da će početi, kreće tako, Radio Mileva. Biće radio koja je, još uvek nije emitovana, to je Sablja. Znači, tu je i TAS. Dakle, dosta je tih sadržaja koje mi imamo što gotovi, što u snimanju, da kažem, u pripremi. Branilac. Dobro, mi ćemo naravno pred početak sledeće sezone da se vidimo. Ovo nećemo da pričamo, nikad ali nadam... Nikad se verujemo da ćemo nešto da osvojimo, pa ćemo poslije na olimpijadu. Ja verujem, samo prođemo grupnu fazu, eto, posle duže vremena, to mi je želja. Hvala ti, Marko, što si bio s nama. Hvala. Mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Ostanite uz RTS, ja vas pozdravim, vidimo se u četvrtak. Doviđenja. Doviđenja.